Ogen Trajković, desetar 63. padobranske brigade, poginuo je prilikom izvođenja padobranskog skoka. Do nesreće je došlo tako što se vojniku navodno zamrsio padobran. Šta sve može da krene po zlu? Koji faktori mogu da dovedu do nesreće u padobranstvu i kako sprečiti ovakve tragedije? To sve pitamo Miroljuba Janićivića. On je penzionisani zastavnik prve klase 63. padobranske brigade i on je moj gost. Naravno, možete, imamo distancu. Pa evo, nažalost, povod ovog gostovanja je zaista tragičan događaj. Šta sve može da bude razlog ovakve jedne nesreće u padobranstvu? Mi iz ovog konkretnog slučaja znamo ono što je pisano u medijima, ali šta je to što može da dovede do ovakvih ishoda? To jeste opasan i sport i profesija. Pa ovako, aktivnost je opasna. Može da bude i smrtonosna. Međutim, postoje odgovarajući trening i odgovarajuća edukacija ljudi koji se bave tom aktivnošću, tim sportom ili tom profesijom. I mogućnost da dođe do nesrećnog događaja je svedena na minimum. Šta to znači? Pa, znate šta, da bi došlo do katastrofe i do pogibije u vazduhoplovstvu, kaže, treba da se četiri faktora da budu na jednom mestu i da budu... Da se poklope. Da budu narušene. Međutim, jedan faktor u vazduhoplovstvu dominira. To je ljudski faktor. Znači, i pored organizacije, meteorološke situacije, tehnike, čovek je taj koji upravlja avionom ili upravlja padobranom ili skače padobranom. I koji pakuje svoj padobran. Da, ili leti jedrilicom ili... Nemojte pakuje padobran. Padobran uopšte ne mora da pakuje čovek koji skače sa njim. Dobro, pitam vas. Znači, padobran pakuje kvalifikovano lice. Znači, isto kao što avion ne održava pilot, nego avion održava kvalifikovano lice. Isto je tako i sa padobranom. E, međutim, padobranom upravlja padobranac i avionom upravlja pilot. I on je najodgovorniji za sve što će da se desi. Na svakom nivou eksploatacije, da kažem, te aktivnosti. Nadam se da ste me razumeli. Da. Šta je... Tu nema mesta za greške. Šta je ono što je negde razlog broj jedan? Rekli ste četiri faktora moraju da se poklope. Ovde se govorilo o tome da se padobran zamrsio. Šta sve može da se desi, ako možete plastično da mi objasnite, da dovede do ovakve nesreće? Ne pričamo samo o ovome. Imamo, evo sad ide i lepo vreme, mnogi žele da dožive taj skok s padobranom. Ko sve danas može da bude instruktor? Ko su sve ljudi koji nas vode u tu avanturu na kraju krajeva? Evo ovako, znači padobranstvom može da se bavi svako na određeni način. Znači, čovek može da dođe danas bez ikakve edukacije i da doživi padobranstvo tako što će sa tandem instruktorom skočiti tandem padobrano. Znači, to je jedan način. Za one odvažnije i koji imaju više poverenja u sebe, oni mogu da probaju samostalno padobranstvo. Znači, da proba da sam skoči iz aviona uz odgovarajuću obuku i uz odgovarajuću instruktažu. Kada se izvodi takav skok, koriste se sva pomagala koja, da kažem, moderna tehnologija omogućava. Znači, prvo čovjek vidi šta u stvari će doživeti, vidi šta će mu se desiti i on već u glavi ima neki svoj film i neku predstavu kako će taj skok da izgleda. Druga stvar, ako nešto krene po zlu, čovjek sa sobom nosi radio uređaj. Znači, u vezi je sa svojim instruktorom, tako da ga instruktor, recimo, na tom prvom skoku vodi kroz spuštanje padobranom, vodi ga na prizemljenju i jednostavno kontroliše ga u tom segmentu. Ono što padobranstvo odvaja od svake druge aktivnosti jeste činjenica da mi nemamo potpunu kontrolu
od momenta kad čovek skoči, ako izvodi samostalni skok, do momenta kada mu se padobran napuni. To mora čovek da odradi sam. I to je specifičnost koja padobranstvo odvaja od svih drugih aktivnosti. Je li to najvažniji trenutak? Pa, znate šta, ovaj upadobranstvo, jeste, to je vrlo bitan trenutak i to je vrlo stresan trenutak. Zato su ljudi... Koliko traje? Sve zavisi kakav se skok izvodi, recimo. Taj moment, odnosno trajanje, od trenutka kad napustite avion do otvaranja padobrana, zavisno sa visine sa koje skačete, zavisno od toga koliko ste osposobljeni, može da traje 10 sekundi, može da traje 15 sekundi, može da traje 20 sekundi. Eno, videli smo Feliksa Baumgartner, on je skočio sa ivice Vasione, to je trajalo 2 i nešto minute, 3 minute trajalo, znači toliko traje taj slobodni pad. Na ovom nivou, kada čovek radi te prve skokove, znači kada treba da nauči veštinu slobodnog pada, pa ti prvi skokovi koji ga uvode u veštinu slobodnog pada, od momenta kad se napusti avion do momenta kad se otvori padobran, pošto se padobran otvara na prinudno dejstvo, prođe nekih 2,5 do 3 sekunde. Učenički padobrani su veći, otvaraju se malo sporije, taj, znači to vreme može da bude duže, može da bude i 3,5 sekunde. Znači to je, ne možemo da licitiramo baš tačno koliko to može da bude. E sada, taj period, te 2 do 3 sekunde, ovaj đaku daje dovoljno mogućnosti da odradi ono što se od njega traži. A đak treba recimo na tom nivou da odradi jednu prostu stvar, to je da pokaže da ima svestu kontrolu nad svojim telom i da ovaj, posle skoka od aviona barem 1 sekundu ostane izvijen sa glavom koja je podignuta, koja gleda prema avionu, ruke su mu razmaknute u stranu, noge raširene, to je taj osnovna stabilna pozicija u padobranstvu, a za sve to vreme, nezavisno od njegove volje, padobran se otvara ovaj, u vazdušnoj struji. Padobran je sigurno sredstvo, međutim, tokom tog procesa otvaranja može da dođe do otkaza padobrana. Znači, može da dođe do delimičnog otkaza. Pošto ovde padobran otvara gurtna, to je specijalan uređaj za prinudno otvaranje, pošto otvara padobran ta gurtna, onemogućen je takozvani totalni otkaz padobrana, potpuni otkaz, da padobranac ostane sa zatvorenim padobranom na leđima. Znači, sve što se desi, desilo se iznad njegove glave. Šta sve može da krene po zlu? Malo pre ste rekli da ne krene po zlu. Pa, znate šta? Šta može? Može li vetar? Može li nismo na vreme otvorili padu? U pogrešnom pravcu idete. Znači, stvar je vrlo jednostavna. Vi vetar ne možete da... Skočili ste iz aviona. Avion leti brzinom od 140 km na sat. Znači, na izlazu iz aviona imate tu brzinu vetra. Znači, srećete se sa tim vetrom. Padobran vam se otvara u vetru koji duva brzinom od 140 km na sat. E, tu je problem. Kakav problem? Znači, padobran je tehnička stvar. Sredstvo jedno koje je sašiveno od posebnog platna i konopcima i posebnim gurtnama vezano za padobranca. I sada postoji neki mali procenat da kada tu torbu u kojoj je zapakovan padobran bacite u uragan koji duva brzinom od 130, 140, ako je skok na slobodno dejstvo i 200 km na sat, znači postoji neka mogućnost da dođe do otkaza glavnog padobrana, delimičnog. Šta to znači otkaz? Pa to šta to znači? Znači padobran može da se deo platna provuče kroz konopce i da padobran više ne bude. To znači zapetljio se padobran? Pa, može se narodski reći, to znači zapeto se padobran. Mi kažemo, bio je prebačaj, recimo, komandno konopce ili prevrtanje kupole ili imamo neke svoje izraze za te otkaze. Ali to može uopšte da se spreči? Ne, to ne može da se spreči. Zato imamo beneficiju, mi koji smo bili profesionalni padobranci i ovi momci koji su profesionalni padobranci, zato imaju beneficiju na radni staž 6 meseci za godinu dana. Zato kao ja sa 50 godina mogu da odu u penziju kao da imaju 65 godina. Zato što je postao opasan i smrtonosan. Ali, sad se vraćam na onu drugu stvar. Ta grupa ljudi koja se bavi padobranstvom, bez obzira da li se bavi padobranstvom iz rekreativnih pobuda u građanstvu ili profesionalno u vojsci,
prolazi odgovarajuću edukaciju, koja je vrlo slična. Znači, ne postoji neka bitna i neka velika razlika u tome kako se uče padobranci u građanstvu, u nekom aeroklubu, i kako se uče padobranci u vojsci. Zato što je padobranstvo veština. Znači, veština koju morate ovladati. Da biste ovladali tom veštinom, postoje stepenice. Znači, ja sam bio klinac iz okoline Kruševca, kada sam sa 18 godina počeo da se bavim padobranstvom. Ne zato što sam voleo padobranstvo. Bio sam karatista, bavio sam se aktivno sportom i sad za mene je bila tragedija da godinu dana ne treniram svoj sport. I onda sam gledao kako ja to mogu sad kad odem u vojsku da se bavim i dalje karateom. I onda me je jedan drug koji je bio sa mnom u klubu uputio na to, ej, odi u Niš da budeš padobranac pa ćeš tamo kod Velibora Dimitrijevića, nekog čuvenog karatiste, našeg, nije nekog, nego čuvenog našeg jugoslovenskog karateste, da treniraš karate. I ja odem, a ja kažem, pa kako? Odi u aeroklub da skočiš ovaj skok i moći ćeš da budeš vojnik 63. padobranske brigade Jugoslovenske narodne armije. I ja odem tamo bez nekog velikog znanja i onda me ljudi, i mogu da vam kažem, nisam bio ništa hrabar i plašio sam se i bilo je kod mene puno dilema šta, kako, koliko. Tad u to vreme to nije bilo toliko pristupačno kao danas. I sigurno je i oprema drugačija. Oprema je bila ovo danas sa čime se skače. To je toliko savršeno da, recimo, ova tragedija, to je slučaj, desilo se. Jednostavno, postoji stvar slučaja kad se nešto desi. Možete da učinite sve. I verujte mi... Tu nema pomoći. Verujte mi, znači, nemojte da ovaj događaj bude deo neke politike ili neke dnevne politike, da se tu proziva, ne znam nijako. Ošte ne želim da pominjem ni imena, ni funkcije, ni bilo šta. Znači, morate shvatiti nešto, bez obzira šta i kako instruktori radili, šta i kako sistem radio, kupovo padobrane, održavo, ovo, ono. Znači, postoji mogućnost, postoji taj slučaj kada jednostavno nemate kontrolu i kada, ako taj dečko ne odradi to što treba odradi, to što je učen, to za što je pripremljen, sve pada u vodu. A ovde, ja na osnovu nekih informacija koje imam, znači ovde ima, to je glavni problem, što je padobranac, mi to kažemo, ušao u ćorsak. Šta to znači? Pa jednostavno, nije odradio proceduru kako treba. Znači, od života ga je delilo ovo. Ali bukvalno. Bukvalno. Da. A jednostavno, morate da, ima još jedna stvar, recimo, zašto je padobranstvo specifično. Padobranstvo nije sport i aktivnost gde je motorika izražena. Znači, nije to atletika, gimnastika, gde vi trčite pa možete nešto snagom da odradite. Ja sam voleo da kažem dole, pošto sam bio trener i sportskim padobrancima u vojci, da se padobranstvo ne bave na atletičarski način. Padobranstvo je aktivnost koja se događa u našim glavama, zato što je spoljna manifestacija jednostavna. Najteža stvar koju trebate u padobranstvu da uradite jeste da budete sposobni da budete mirni da stojite. Bukvalno je tako. Znači, ako ste gledali skijaške skokove i gledali ste onog skijaša, znači niska kaonicu se zaleti, nakupi brzinu i dođe na onaj izlaznu rampu i onda se odvoji. I ispravi se. I ono što se dešava sa skijašem, nešto se slično događa i sa padobrancem. Samo što je to u skijaškim skokovima vrlo kratko i onda brzina kojom se on kreće, posebna konfiguracija tog skijaškog terena na koje on doskače i skije koje ima, omogućavaju mu da se ne povredi, nego da se klizne i da se tako prizemi. Padobranac s druge strane, pošto na njega deluje sila gravitacije, jer visoko je gore na nekoj visini 1200 ili 1500 metara, on kada skoči, da bi mogao da se bezbedno prizemi na zemlju, mora da dođe do otvaranja padobrana. E sad, padobran, zavisno od toga koju vrstu skokove... Je li to ovo što ste pokazali? Ne. Objasnit ću. To što sam pokazao, to je odbacivanje glavnog padobrana i otvaranje rezervnog padobrana. Jer
učenički padobran je podešen tako da ako na tom nivou na kom je on bio, da ako dođe do otkaza glavnog padobrana, odnosno do delimičnog otkaza glavnog padobrana, on to vidi. Jednostavno, edukovan je, pokazane su mu fotografije, videosnimci, kako izgleda ispravno otvoren padobran, kako izgleda neispravno otvoren padobran. Druga stvar, njemu ovo nije bio prvi skok tim padobranom. Znači, dečko je završio osnovnu padobransku obuku, onda je imao par skokova na toj selektivnoj obuci za nastavak, za slobodni pad i njemu je bilo jasno kako to izgleda. Ali iz nekog razloga, mislim, nezgodno je što me pitate da to danas pričam, iz nekog razloga nije... Nisam vas pitala da pričate to, da nego da pričamo o bezbednosti. Da, nije odradio to kako treba. Da. A koliko vi imate skokova iza sebe? Ja imam 6300 skokova. Sve skokove sam napravio u Srbiji. Odnosno, svi skokovi su vezani za Srbiju, za takmičenje u državnoj reprezentaciji u Vazduhoplovnom savezu Srbije, za takmičenje u vojnoj reprezentaciji Vojske i Ministarstva odbrane. Znači, sve je vezano za Srbiju. Da li ste vi dolazili u situacije koje su nepredviđene? Ja sam za 6300 skokova 9 puta morao da se spašavam. Prvi put sam se spašavao, bio sam još mlad padobranac. Imao sam možda 140 skokova. I onda posle, pošto u to vreme padobrani baš nisu bili toliko savršene konstrukcije kao što sada sistem, koristili smo kluzove padobrane i kluz u to vreme još uvijek je koristio klasične bravice, spiralno pilot padobranče i taj proces otvaranja padobrana posle povlačenja ručice nije baš bio dovoljno dobro regulisan. I onda postojala je mogućnost da češće dolazi do delimičnih otkaza nego što je to danas. To je bilo tih 9 puta, jel? Pa, uglavnom su bili, otkazivo je meni padobran i posle kad sam imao 4000 skokova, tamo neki padobran stileto. Brzi padobran, skačem figure, radim tamo to što treba i onda otvorim padobran i dođe do nekog twist line-a, pošto je padobran mali, mala je kupola, dođe do twist line-a, zamotuju se konopci i to je mnogo stresna situacija. Znači, vi u tom trenutku treba da budete pri sebi i da uradite nešto po tom pitanju, a ne da se... Sve vreme pokušavam da dođem na to. Znači, ta svesna kontrola situacije oko vas i toga što se dešava, to je ključ padobranstva. Znači, mogućnost da budete mirni kad treba i da kad treba da reagujete, morate da uradite tačno ono što treba. Jer ako ne uradite to što treba, onda ste u velikom problemu. To je poenta kod padobranstva. Mi ih edukujemo, pošto sam ja i civilni instruktor, znači mi edukujemo ljude kako da tu svoju svest šire, jer u početku svest padobranca je jako sužena zbog toga što faktori koji su za njega totalno nepoznani se utiču na njega. Znači, buku avionu, kretanje aviona, pitanje da li se on ranije uopšte, da li je letao avionom, da li nije letao avionom, onda očekivanja šta će da bude, kako će da bude. Ima tu puno nepoznanice. Sad, mi pre nego što se desi taj... Pričate kao instruktor sa čime te... Pa to sam i htjela da spitam, ja sam skakala paragliding, tandem. Ja sam i instruktor paraglidinga. I uvek sam se pitala... Taj čovek od koga sam ja došla, neka ste to i vi ili bilo ko drugi, neka ste najiskusniji na svetu. Vi ne znate ko sam ja. Vi ne znate kako ću ja da reagujem kad mi krenemo da se spuštamo. Da li će mene da uhvati panika? Da li ću ja početi da... Pa to vi mislite da ja ne znam. Pa ja vas, to vas pitam. Ja sam o tome razmišljala, ako čovjek me ne poznaje, on ne zna, mene je prihvatio, ja mogu u sred skoka da počnem, da se bacam, da napravim problem i sebi i njemu i da vas ubijem. Postoji metod kako se do toga dolazi. Znači, prva stvar je... Vraćate ljude? Normalno. Koga vraćate? Vraćamo ljude za koje vidimo da jednostavno... Kako procenite? Pa znate šta? Postavljamo provokativna pitanja, dovodimo ih u provokativne situacije, znači igramo se sa njima dok su dole na zemlji, dok možemo da ih kontrolišemo. Teramo ih da se naljute na nas. Znači da misle da radimo nešto eto tako, da je iz čistog nekog hira našeg. A uopšte nije tako. I baš deluje da nije lako da to procenite. Da, mi smo svesni sa čime će taj čovek da se susretne
I onda trudimo se... A on nije svestan, da. Pa on nije svestan. On ima neka očekivanja koja ponekad su realna, a ponekad su nerealna. Najčešće, naročito kod današnje mladeži, koja je, recimo, padobranstvo već videla, paragliding je već videla, svaki ekstremni sport je već videla. Ode na YouTube, klikne i vidi, pa ovo je lako. Odgleda jedan klip, drugi, treći, četvrti, pa ja ovo već znam. Znači, imao sam ja takve... Jeste dolazili u neprijatne situacije? Dolazio sam u situaciju da me čovek pozove da ga učim, konkretno paragliding, i onda mi kaže, slušaj čoveče, ja sam talentovan za to. Ja mu kažem, pa dobro, druže, na osnovu čega tvrdiš da si talentovan? Znaš, ja sam skočio toliko i toliko skokova padobrana. Ja kažem, pa dobro, ja sam iskusan i padobranac, ali ajde, objasni mi taj tvoj talent. Pa znaš, ja letim kao avione svuda po svetu na simulatoru letenja u sobi. Ja mu kažem, i na osnovu čega si ti sad procenio? Pa ja kao imam dobru procenu. A da li ste imali... To su totalno nerealne... U tim tandem skokovima ste dolazili u neprijatne situacije u koje vas je mogo da vas dovede neko s kim skačete? Pa, vidite... Kako se to reša? Ne želim sad da laskam sebi, ali ja vam kažem, ja se uvek prvo dobro upoznam sa čovekom. Znači, trudim se da za to kratko vreme koliko imam da odradim tu pripremu, znači, trudim se da vidim kakva je to ličnost. Pitam ga prvo čime se bavi. Šta radi, druga stvar, traje to neko vreme dok od mesta A dođete do mesta B, znači krećemo se, pričamo, onda pitan ga kakva su njegove očekivanja od tog leta ili skoka, zašto tu uopšte radi, šta hoće, neko dolazi i kaže hoću da doživim adrenalinu, takvi se odmah plašim. Znači, takvi su mi... A dobro, to su i sportovi negde koji vole ljudi, koji žele da osete strah. Ali znate šta, vi da biste... I da su na ivici. Da, upravo tako. Vi da biste doživjeli adrenalin, vi morate da budete... Da nije baš sve pod kontrolom. Pa nama nije. Ali vidite... To je do vas, da. Kontrola je kod vas. Da, ali mi gledamo da stvari držimo pod kontrolom. Da se stvari maksimalno drže pod kontrolom. Barem na tom prvom nivou, znači dok čovek ne poveće malo taj svoj krug svesnosti, da držimo stvari pod kontrolom i da mu dajemo zadatke i da ga vodimo kroz to na najjednostavniji, najbezbedniji, najsigurniji način. I sigurno je tako. I procenimo ih. Ako vidimo da neko nije za to, jednostavno mu se kaže udaljimo ga sa obuke, udaljimo ga od aktivnosti, jednostavno kažemo, druže, nije to za tebe, a i on sam vidi. Znači, masa ljudi ima dovoljno emotivne inteligencije i ima svest o tome ko je i šta je, i onda da shvati da to nije za njega i ode. A da li neko dođe da pobedi strah? Pa, ima i takvi slučajeva. Ljudi dođu... Recimo, ja sam u paraglidingu imao prilike, jedan muž treba sa ženom da ide na letovanje pre par godina i žena ima patološki strah od letenja i od visine i on je doveden na paraglidingu. To mi ne kaže. Baš mu je pametna ideja. To mi uopšte nije rekao. I ja ništa, ja sa ženom pričam, ona je apsolutno normalna, znači normalno funkcioniše, pripremim, stavim opremu na nju, odradim start, poletimo i žena mi kaže u vazduhu: gospodine, ja ne mogu da dišem. Kako se ovde diše? Da, i vama je. I ja šta da vi kažem? Ja kažem, pa gospođo, opustite se, dišite normalno. Mislim, šta reći? Jer jednostavno ne možete, i imao sam baš onako, baš mi je bila neprijatna situacija. I onda dole sletim i onda pitam, a taj mi je igrom slučaj i dobar prijatelj. Ja ga pitam, dobro, zašto mi nisi rekao da se ona boji? Pa druže, znaš, hteo sam da malo razbije strah, idemo kao u Egipat na more, pa idemo avionom. Dobar ti je način da razbiješ strah. Ima li razlike u skoku sa, na primjer, 2000, sa 4000 metara ili skok, pa sa koje god? Ne, ima razlike velike. Znači, vi ne možete bez odgovarajuće veštine da skačete sa 4000 metara. Jer skok sa visine od 4000 metara podrazumeva slobodni pad. Vi morate da vladate svojim telom i morate da ovladate kontrolom svog tela da biste mogli da obavite taj slobodni pad, da u slobodnom padu vaše telo bude stabilno. Šta to znači stabilno? Za nas padobrance to znači da bude okrenuto licem ka zemlji i bez nekontrolisanih manevara u toj horizontalnoj rami, znači da nema nekontrolisanog okretanja.
E, do tog nivoa se dolazi. To je takozvana ta viša padobranska obuka, odnosno obuka za skokove na slobodno dejstvo. I onda ima sad, znači, prvo treba da ovlada, da nam pokaže da je svestan, da može da drži ovaj telo u određenoj poziciji, znači to je izvijena pozicija, pa onda polako produžavamo taj slobodni pad sekunda po sekunda, pa kako se slobodni pad produži i kako telo dobije na brzini, onda se javi taj fenomen nestabilnosti, pošto ako čovjek nije simetričan, na njega deluju aerodinamičke sile bez njegove volje. Znači, vi ne možete da sprečite protok vazduha. Kad skočite iz aviona i kad krenete da padate kroz vazdušni prostor, vi ne možete da sprečite protok vazduha oko vašeg tela. Znači, jedino što možete da uradite to je da vašim ekstremitetima, rukama i nogama vektorišete oko sebe taj vazduh i održavate sebe u toj stabilnoj poziciji. I letite kao na jednom jastuku. Do određene visine. Na određenoj visini se vrši otvaranje padobrana. To radi padobranac sam. Znači, rukom povuče takozvani uređaj za otvaranje, odnosno ručicu uređaja za otvaranje padobrana. Ako je skok sa tvrdim padobrančetom, sa spiralnim padobrančetom, ili rukom izvadi jedno mekano pilot padobranče koje je na spoljnom rancu i pusti ga, na spoljnom rancu i pusti ga u vazdušnu struju. I onda se otvaranje padobrana odvija u vazdušnoj struji, maltene mimo volje padobranca. Znači, padobran se otvori sam. Vi jednostavno prekontrolišete nakon te dve i po sekunde, tri, da li je padobran otvoren kako treba, deblokirate komande, uhvatite komande u ruke i idete na prizemljenje. Znači, to je tako. Takav je sled. Kako na vas profesionalne padobrance kojima je ovo, evo koliko ste rekli, imate preko 6000 skokova, kada čujete za ovakav neki nesrećan slučaj, i to nije često, nego prosto takva je profesija i sport, pa se o tome i piše. I piše se i o drugima, a kamoli o padobranstvu. Pitam vas to iz razloga što je trebalo da idem na drugi taj skok paraglajdingom, da mi instruktor obećao neki malo ekstremniji, da ćemo ići tamo da ima više vetra i tako dalje. I desilo se u toj razlici od 24 sata smrtni slučaj baš s paraglajdingom i ja sam odustala. Od toga uplašila sam se. Jednostavno, da se nije to desilo, ne bi ni razmišljala o tome. Na vas to sigurno kao profesionalca ne utiče, ali prosto nije sve jedno. Mislite da sam bezdušan čovek, da nemam dušu. Imam dušu, normalno da utiče na mene. Znači, svaka tragedija utiče na mene zato što jednostavno imam toliko empatije prema ljudima. Ne, ne, naravno, to nisam ni dovela u pitanje, nego prosto kojim mehanizmima sprečavate da to utiče na vas u toj meri, kažete, evo, sutra neću skakati? Pa znate šta, mi nismo sujeverni. Znači, ja svoj život i svoje bavljanje aktivnostima kojima se bavim ne baziram na sujeverju. Na, šta ja znam, malerima, na znacima, nego se trudim da budem racionalan čovek. Ako se desila neka pogibija, otprilike trudim se da saznam šta je razlog pogibije i da, recimo, takve stvari se iskoriste da se u budućnosti tako nešto ne bi desilo. Jesmo li kao građanstvo sigurni kada odemo u neku školu da doživimo avanturu, eto, tog skoka? Apsolutno ste sigurni. Evo, to vam odgovorno... Kakve su nam škole, instruktori, to vas pitam? Što se vojske tiče, znači, to je malo i vojna tajna. Ali ja, eto, prekršit ću tu vojnu tajnu. Vojni instruktori su izuzetne. Izuzetni su prvo kao ljudi. Ne zato što sam i ja bio vojni instruktor, nego zato što te momke znam. Predani su svojoj profesiji. Predani su jedinici, državi i svojim drugarima. Jer to su njihovi drugari, oni svoje drugare obučavaju. Znači, to je jedan zatvoren sistem gde se obučavaju njihovi drugari i vrlo to predano rade. U građanstvu škole funkcionišu u sklopu Direktorata civilnog vazduhoplovstva države Srbije. Znači, svaka škola ima priručnik o obuci, gde su sve procedure obuke, programi i sve ostalo, gde je odobreno. Ima kvalifikovane i sertifikovane instruktore za svaki vid obuke. Je li dobra oprema?
Oprema je najmodernija, čista oprema koja se koristi u Americi i bilo gde na svetu koristi se i u Srbiji. Naročito sada, zadnjih godina, sve je to zanovljeno. Padobranstvo je jako bezbedna aktivnost. I rekli biste, svi koji ste slušali sad ovaj razgovor i koji imate želju da skočite s padobranom, samo napred. Normalno. Rekao bi, dođite, skočite, ali ako hoćete da skačete sami, znači, morate da shvatite da ne može svako da bude padobranac. Padobranstvo nije za svakog. Na kraju krajeva kaže od 2% najsposobnijeg dela stanovništva, fizički, motorički, psihički, znači, samo jedan mali procenat mogu da budu padobranci, mogu da budu kvalitetni padobranci. Zato, znači, dođite da probate padobranstvo, ali probajte ga recimo u tandemu ili ne znam nija na koji način, pa ako tad vidite da vam je to, da je to okej, da imate tu neku zonu komfora, onda možete da pređete na ovaj samostalno padobranstvo. U Americi i u zemljama oko nas, da bi se olakšalo učenje tog samostalnog padobranca, taj slobodni pad, izmišljene su, da kažem, posebna postrojenja, da ih tako nazovem, vazdušni tuneli, gde vi bez mnogo straha od otvaranja padobrana, od izlaza iz aviona, možete da vežbate slobodni pad u bezbednim uslovima. Najlošija stvar koja može da vam se desi jeste da padnete dole na mrežu. Eto, to je nešto najgore, ništa više. Dobro, mnogo vam hvala na odvojenom vremenu i što ste prosto odlučili da pričamo o... Kažem vam... Čini mi se važnoj temi jeste da je razlog povod... Povod je žalostan i tragičan. Ja koristim priliku da izrazim saučešće porodici i jedinici. Takve stvari se događaju. Mi kao instruktori činimo sve da se to ne desi, ali ponekad nije sve u našim rukama. Hvala vam još jednom. Hvala i vama.